Proteklog vikenda u Berkasovoj je održana tradicionalna manifestacija takmičenja za najtortu u 2018. godini. I ovog puta sala Seoskog doma kulture bila je puna. Pre svega da predstavim naše goste. Većinom je iz naše šiitske opštine, udruženja žena, ali imamo i iz Mitrovice, Laćarka, Čerević, Sremske Laze, imamo Ješovitu. Čak imamo i drugarice ili gošće, migrantkinje, koje smo pozvale da vide kako je kod nas i šta mi radimo i s čim se bavimo. Ujedno i da probaju sve te naše proizvode. I ove godine manifestacija je humanitarnog karaktera. Da li se udruženje Žena Izvor dogovorilo kome će biti upućen novac? Pa nismo se dogovorile. Ja mislim da ide deci sa potrebama. Sad da li će ići na Ruski dvor ili u Crveni krst, to ćemo videti. A uglavnom deci sa potrebama ide. Koliko ove godine će koštati pače i da li sve torte koje smo videli će biti na prodaju? Sve torte će biti na prodaju, kao i uvek 50 dinara je pače torte. Standardno, verovatno ćemo zaraditi bar nešto da im ulepšamo dan. Stručni žiri koji je ocenjivao torte po izgledu i ukusu činile su Nada Drakulić, vlasnica radionice za izradu torti i kolača Dramast, dr. Ana Kojić, stomatolog i Dušanka Pestelek, nastavnik tehničkog u penziji. Žiri imao dosta težak zadatak s obzirom da su torte pre svega napravljene s ljubavlju jer je manifestacija humanitarnog karaktera. Teško je prvo samo dati sud o nečem velikom trudu, radu, zalaganju, vremenu, svemu. Mislim da napreduju ove mlade i da li im pomažu ili ne, ali boljitak uvek ima i vidim da prate trend. Nešto što se uvek nešto novo pojavljuje, uvek se nešto izmena u dekoraciji, u sastavu, u obimu torti, sad je neki drugi već trend nešto i vidim da i ovde se već pojavilo, znači da su u topu. Kažite nam, s obzirom da ste vi profesionalni, šta je to što je sad u trendu, što je moderno kod torte? Više su sad neke ne toliko elegancije, više onako jednostavnost, ali s tim treba imati recimo sad i ruku i sve ili materijal da se napravi slivanje čokolade, visina torte, do sad smo pravili neke niže 8-10 cm, sad to ide već do 12-15 cm. Neke stubaste, što bi ja rekla, više torte, vidim da to i da se ponovo vraća, čini mi se, šlag u modu. Mislim da je ovih godina više fondant bio zastupljen, da je to, međutim, sad se vraća onim starim, sad će se vratiti verovatno i belance na pari i grilijaž i sve tako nešto što je nekad, mora se nešto to vratiti, što je i kvalitet u krajnjem slučaju. Šta ste vi primetili ovdje, je li vam zapala neka torta za oko? Pa jako je teško, s obzirom da su to udruženja, da je to, su uglavnom gospođe starije dobi, nešto mlađih ima populacije, mislim da su one dobro tu potrudile, ako im neko još ko malo zna, ko mogu, mislim da će biti teško odlučiti, jer uvek previše jedno, prvo, drugo i treće mesto, ja bi njima dala svima nagradu za učešće prvo, jer je ove godine puno više ima učesnika nego ovih godina, vidite po samom broju prisutnih koliko ima i mislim da je to i uspeh udruženja i znači da su dobri domaćini kad im se odazivaju svi. Najlepšu tortu ove godine napravile su žene iz udruženja Morovićanki iz Morovića, drugo mesto zauzele su žene iz Laćarka, a treće mesto osvojilo je udruženje žena iz Čerevića. Svim udruženjima pripao je pehar za učešće na manifestaciji, a dobrom raspoloženju u sali svakako su doprineli i muzičari svojom svirkom. Thank you.